22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman.Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona.Da li neko želi reč? Da, Zoran Živković, narodni poslanik. Samo kratko, dobar primer. Ovim je izvršena mala deregulacija u oblasti pravila uređenja i generalno celu ovu oblast je dobro regulisati, ali je loše preregulisati. Hiperregulacija nikad nije bila dobra, tako da će ovom izmenom biti stvoreni lakši uslovi za pravila uređenja i za rad u ovoj oblasti. Hvala vam.